mrzim novosadske milfare. Živjeli. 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 Ja ne znam da si ti ovu našla, ej, na ulici. Možda je talentovana, ali vaspitana nije sigurna. Ne znam, te to mama naučila. Ću ti dobro? Pa ću ti mater! Mi smo se preselile u Novi Sad da bi ti upisala fakultet, da bi ti išla dalje. A ja sam zajebala, jel? Već 10 dana ti tražim. Molim? Pa evo crveni tepih za gospodina! On crta stripove za francusko tržište. Fantastično. Znaš, strava mi je što znaš šta hoće, razumeš, nije pogubljen. Samo je stario od tebe 15 godina. E, petak. Idemo na svirku mog ortaka. Znaš ti gde je petak? Samo sam htio da ti kažem, Daniel je ozbiljno bolno od čoveka. Pa si kontao da me častiš pićem i da mi tako sve lepo objasniš. Čekaj, boli me to! Daniele, boli me to! Pa jesi trudna? Jesi se usrala malo, a?